I pozdrav smo ljudi, došli u novu epizodu Growtopije. Znači, igrat ćemo, ok. Sada ću pokazati vam kako vas mogu spamat. Ovaj put ću malo sporije pisat. Pogledajte kako će ga skemat. Zorada in. Все znači ići na YouTube. Ne mogu napisati. Aha, krenuo. Što na svijetu.
Okej, sad sam zaboravio da snimam. Sad sam zaboravio da snimam. Pokažem će mi to. La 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 la. O, nemam se malo ponovno. Šteta. Spasio me. Imam ti nogu. Kako me živcira. Sam pogledam što sam napisala. Gotovo. Okej. To sam baš našao kako su skenuli. Čekaj. Ako ne znate kako neki blok napraviti ili neku odjeću, odite samo na neki, mislim jako puno ljudi to zna, oni koji ne znaju, a igraju, level 2. To vam pokazuju kako neke stvari napraviti. Pogledajte sve. Pomoć vam. Idemo na moj svijet. Nešto. Evo da sam snimio uopće. Nisam. Evo, to je moj svijet. Tu ima ono. Tu ima nešto što mogu ljudi. Čekaj, jel? Open to public. Public, je. Šta to je red look? To je red look. Šta je ovo? Rusty head. Šta je to? A, znam. To sam napravio prije snimio. Možda sam dodao jednu vodu, ako ikad dobijem. Fishing rod i crva imam. Ovdje imam rocket shop, tak sam ga nazvao. Tu imam ono. Tu imam parkour koji je dosta težak. Pa imam soda jackpack, njega možda čak stavim na sale. Nisam sigurno, imam jako hora. To ovako, mislim moguće, ali težak je jako i onda dođe tu. Ja sam kroz ova vrata uđem. I da uđe tu i dobi crvu. Jako je težak parkour za jedan crv. Tu ima display, onaj. Ovo, just, to je zaključeno za druge. Čekaj, pa imam još jedno. Imam mislim još jedno vrata. Ne, sada. Jackpack. Ovo sam sada dobio ove hlače, trade sam se. Da mi neki lik, nab. Za 200 dirta, da. Neko wow i sam ga prihvatio. Nab. Ovo je free, to ako neki nab dođe pa mu dam. Ako im level 1. Nešto, mislim može biti neko level 1 pa super stvari je. Samo pribaca, šta je ovo? Obrada. A bilo je prodajem, jako baš ne vrijedi. Baš mi poraš tako dugo, to je dobro.
Šta još imam na tom svijetu? Drop game ne radim jer neću skemat nikoga. Ovo je ono što sam vam pričao. Vidite, to je onaj parkour. I onda odem ovdje, znači i open je za publik, znači mogu ući, da ne bi. Neću ih skemat, ako uspiju. Pola. Aha, tu se onako gore, ne znam da ste vidjeli ikad. Gore sam da nemam double jump. Tu je Bloodmaster, samo tako sam, bez veze. Ovo je isto open to public. Thanks for coming, enjoy. Ovdje Rocket Shop is up. Uju. Yes, Rocket is lunch. Znači, lancirano je. Ne znam koje mi boje hlače stoje. Pa ovo nekako, što nije. Dao se nekako nekako. 46, pa mogu bi to za neki hrva. Pa da. Sa čim ću stvoriti, neću s tim je shop napravljen. Fabrika. Imam i znake. Hvala. A postavit ću hvala. Možda čak neko i kupi. Mislim, ne znam koliko vrijede. Onako. Ipak je rar, dosta velik. Ovo je bila solo. A to je. Samo nab neki dođe pa kupi slučajno. To ne vrijedi to. Ups, stvarno nice. Da. 2 minute. Ajde, još ćemo 2 minute snimat onda. Ja znam što ću napraviti. Ovako. Stavljati malo K-backgrounda. Trebam jedan K-background. Ovo se kad ne dobijem. Pa, dobro, može i game, ali... Daj mi sad K-background. No thanks. No da, ne znam. Onako, trebamo staviti blok, a da ne vidim baš jako. Ovo može isto, evo, sam imao to public, da. Znači bilo otvorit. Oni su plef, šta da vam još pokažem. Parkour je došlo težak, ovdje mogu onako svi isto onako u obliku rakete, da sam slučajno napravio. Jackpack sam dosta jeftino kupio, 9 salova, koliko je to? Ne, 9 salova sam bio, nisam sigurno da li i bilo. Aha, čekaj, nema hlača. Jedan Vapor Wings, nisam baš dobar nešto, kao na onom zadnjem videu, na Patrick Shot. Sad nas snimam na Crow Gamingu. Gotova kapa, pa onda ću završiti epizodu. Još 30 sekundi snimanja. Znači ovdje ćemo onako snimat, uskoro ćemo snimati onaj Angel Studiert, znači onako ubrzat ću snimku i ja ću vam onda onako prekopit ću svijet, pa ću otići na Wiki, pa ću pogledat kako napraviti Dirt, ovaj platform 709 vala, tako to. Znači ponekad ću pričat, ponekad ću pisat, neću ja pričat, ovisi kako kad probam 100 puta i ne uspijem video zato mi neko ometa, onda ću zaglasit ću ovako, sada ćemo završiti epizodu, znači onako dosta snimam, mogu maksimum do 15 minuta, nije zbog programa, s njime snimam, da baš nisam prijavio svoj YouTube video, ovaj kanal. Ok, nadam se da mi, evo ga, to je to, znači to sam i želio. Kaj mi što nestane. Da. To ću staviti u shop sad pa. Nema kapa volja. Prvo sam ono bijelo veliku kosu. Čekaj, možda pravim kapu. Pa mogu bi ovako bolje da. Ovo je bio onaj Wizard Set, onaj sa kostoškom glavom. Tamo je predobar. Ok, i to bi bilo to od ove epizode. Ako vam se svidjela, ostavite like, subscribe, dobro mi je došlo i čao!